Sa nama je pisac Saša Simonović koji je napisao pripovesti Twistera, a one se sad nalaze u izlogu Srpske književne zadruge. Da, pa eto, ako postoje neko književno sanjaranje, onda je što se mene tiče ono ostvareno. Dakle, eto, moja knjiga u izdanju Srpske književne zadruge, najstarije srpske izdavačke kuće, jedna od najstarijih i najznačajnijih zapravo kulturnih institucija u Srbiji. Ova knjiga je objavljena u edici posebne izdanja, za koju su knjige objavili i veliki Moma Kapor, zatim Matija Bećković, zatim Danko Popović, naš koji je napisao knjigu Milutinu i objavio upravo u ovoj edici. Tako da za mene ovo jeste zaista poseban doživljaj i eto, posebna čast. Vi ste autor knjiga kao što su Kosovo, Jedna ljubavna priča, Ptica nad Bosforom, Laku noć, Nina, koje se nalaze u Delfi knjižarama. Jeste, osim toga Deveti krug, Krovi od papira i Epitim, ukupno 6 romana. Objavio sam još i jednu zbirku pesama, Pesma ljubavi i smrti i još nekim sitnicama, takođe u izdanju Srpske književne zadruge. Pa ono što je značajno reći da sve ove knjige imaju više izdanja, da se iz godine u godinu ta izdanja obnavljaju, da kažem, iznova uvek imamo nove čitaoce, one koji otkrivaju te moje knjige. Za mene je to dobar znak da pisanje, iako se ponekad čini da je to prilično uzaludan posao, ipak ima smisla, imajući u vidu činjenicu da postoje oni koji čitaju te knjige, koje te knjige zatim preporučuju, poklanjaju, pozajemljuju, tako da, eto, to je za mene jedno posebno zadovoljstvo. Inače, pisanje u Srbiji nije nešto što je profitabilno. U ovim vremenima pitanje je da li ikada bilo. Šta preostaje? Preostaje neko zadovoljstvo unutrašnje, neka, eto, potreba da možda ispraznite neke emocije, da ispričate neke svoje doživljaje, da prosto prenesete neka svoja razmišljanja. A ukoliko se to dopadne čitaocima, onda je to znak da je to dobar posao. Koliko dugo pišete i planovi za neko narodno delo? Pa ja sam relativno kasno počeo sa stvaranjem. Šta znači relativno kasno? Neki najveći književnici su u nekoj najranijoj mladosti napisali svoje najznačajnija dela. Ja sam, eto, proteklih 10 godina napisao 6 romana, evo, jednu zbirku pripovedaka, jednu zbirku pesama. U poslednje vreme sam dosta okrenut stvaranju dramskih tekstova. 3 su dramska komada koje se već igraju po mojim tekstovima, još 2 su u pripremi, tako da, eto, i u toj sferi sam se malo, da kažem, eto, ogledao i pokušavam da se dokažem. Tako da, eto, pisanje je neka moja potreba unutrašnja i mislim da ću nastaviti to da radim. Mada, nekako čini mi se, posle ove knjige Twister sve ostalo gubi smisao, zato što je, eto, ja kažem, na početku sam rekao, nekako je to ispunjenje nekih mojih književnih snova, ali i kada sam razmišljao da je otprilike to kraj pisanja, da bi možda trebalo malo da odmorim, u tom trenutku sam ipak shvatio da se ja tu nešto mnogo ne pitam, nego da neka unutrašnja potreba ipak tera da nastavim dalje.